Hush now, baby, made us die. There's a duel in your heart, and a star that shines for you, watching everything you do. Da bi napravio blagi osvrt na prošli dokumentarac, na prošli film Mašta i kreativnost i pogotovo na komentare koji su dati tim povodom, vidi se da se posebna zabuna unosi oko definisanja termina denzitet i njegovog veoma čestog mešanja sa terminom dimenzija. Što se tiče termina dimenzija, ne bi se mnogo bavio njime, pošto njega uvek možemo da nađemo u nekim starim udžbenicima. Za razliku od njega, termin denzitet je mnogo novijeg datuma, tako da bi se on možda mogao najlakše definisati kao nivo egzistencije, kao nivo postojanja, ili kao zgušnjavanje stvarnosti na nekim određenim frekvencijama. Takođe možemo reći da svaki denzitet funkcioniše kao jedna zasebna celina i da ima sopstvenu strukturu životnih formi i, dakle, percepcije, kao i tipične lekcije za svest koja u njima obitava. Naravno, ovaj termin se prvi put pojavljuje, barem po mojim nekim saznanjima, u ra materijalu koji je dat možda negde od pre 20-ak godina. A nakon toga je mnogo bolje definisan u kasiopejskim, dakle, objavama, znači u jednim objavama koje dolazi sa viših nivoa postojanja. Mnogi tvrde da je reč o vanzemaljcima, o vanzemaljskim inteligencijama, koje možda možemo definisati i kao neke naše više nivoje svesti, a definitivno možda bi mogli reći, s obzirom ako se osvrnemo i na ove kvantne teorije po kojima vreme nije linearno, da je reč o nama, ali iz budućnosti. Znači da jednostavno, pošto ako uzmemo u obzir da smo mi multidimenzionalne bića, naravno, da taj deo nas dolazi u svoju prošlost, to jest u našu sadašnjost, da bi nas naučio određenim lekcijama i time poboljšao našu budućnost, a njihovu sadašnjost. Tako da, jednostavno, denzitet kao termin imamo i u fantastičnoj knjizi Barbare Marcinijak, koja jeste na neki način pokrenula ovaj talas. A to je knjiga Objave sa Plejada, koja takođe se odnosi na objave nekih benevolentnih bića iz kosmosa, to jest bića sa nekih drugih spiritualnih ravni, koje takođe se obraćaju putem kanalisanja, u ovom slučaju Barbari Marcinijak, koja služi kao neka vrsta glasnika za njihove poruke. Cela priča oko 2012. to je 21. decembra 2012. u stvari bila u potpunosti istinita i zaista je došlo do veoma velikih promena tog datuma, ali nije samo taj datum bio odlučujući u tome. Znači nije on bio presudan, lagano se već mogla osetiti promena već početkom decembra, recimo, da se stvari polako menjaju i da se, ono što je najbitnije, mašta pojačava na neki način. I barem sam ja lično počeo da primećujem da svojim mislima mogu već lakše da krojim budućnost i da krojim sopstvenu realnost. Što je negde bilo u najvećoj mogućoj kulminaciji 21. decembra. I kogod je bio suptilniji i osetljiviji, on je mogao da tog datuma oseti jednu veliku promenu u svom životu. Dosta ljudi koje ja poznajem su doživjeli nevjerovatna čišćenja, imali su plakanje po ceo dan ili velike nervoze, napade paranoje i sve ostalo što je sastavni deo toga da jednostavno i ko nije bio spreman, ali je bio osetljiviji,
on je jednostavno prošao kroz jedno teže iskustvo na neki način, ali ono što isto takođe bilo bitno jeste da se pričalo o tome će da 21. decembar da mnogo ljudi uništi, međutim kvalitetniji svetovi koji su se sa nama spojili, kvalitetnije dimenzije koje su se sa nama spojile, su daleko pažljivije i sigurno u njihovom planu nije bilo da iko bude uništen ili na neki način ne nestane, već da postane svesniji o njihovom postojanju drugih entiteta i drugačijih realnosti. Tako da je posle 21. decembra je recimo to mnogo lakše splašnjavalo do recimo, ja mislim, sredine marta, kada su se stvari stabilizovali i više toliko nije bilo određenih turbulencija u kontekstu svesnosti i shvatanju o tome šta se oko nas dešava i u kontekstu toga shvatanja kakve su to nove sposobnosti. Činjenica je da živimo u svijetu velikih i bitnih promjena i one su sve učestalije i sve vidljivije. Ja sam lično primetila to 2007-2008. godine, kada je inače došlo do velikog talasa buđenja ljudi, a to se u praktičnom smislu može primetiti tako što je mnogo lakše pričati sa ljudima o takvim stvarima, čak i sa ljudima koji nisu u cijeloj toj priči, koji se ne bave toliko alternativnim stvarima, vanzemaljcima, denzitetima i tako dalje. Međutim, mi živimo u svijetu polariteta takođe, jer sa jedne strane imamo ljude koji se bave tim alternativnim stvarima i koji se bave sobom, poboljšanjem sebe, spiritualnošću, dok sa druge strane imamo ljude koji žive u ekstremnom siromaštvu, u ratu, nemaštini i jako je teško pomiriti ta dva polariteta. Tako da je pitanje da li ona manjina koja se bavi ovim stvarima može da izvuče tu većinu da bi smo se uzdigli u četvrti denzitet. Po mom mišljenju to je malo teže, iako se kaže da je potrebno samo 1% ljudi da bismo se uzdigli. Međutim, vidjet ćemo da i taj mali procenat onih koji se bave ovakvim stvarima nisu svim srcem u tome ili jednostavno ne osjećaju to, nego eto, bave se iz glave ili iz nekih drugih, radi nekih drugih motiva i razloga. Dakle, ulazak u četvrti denzitet ili, kako neki kažu, ascenzija, izdignuće samog čovekovog bića na viši nivo postojanja, jeste ono što je po meni mnogo bukvalno shvaćeno. Dakle, govorilo se o nekim talasima i o kolektivnom ulasku čovečanstva na četvrti denzitet, kroz, kao, znaš, prespavat ćemo noć i probudit ćemo se u nekoj potpuno čarobnoj i ejdetskoj stvarnosti. Međutim, imam utisak da je ovo više kao neki individualan proces, naravno, i na neki način jeste kolektivan, ali čini mi se da svaki čovjek nekim svojim specifičnim osobinama i nekim svojim izrazom se izdiže na neki viši nivo postojanja, što je više u skladu sa nekim njegovim karakteristikama. Kao što neko, eto, je dobar u kreiranju muzike, a neko drugi u kreiranju filma ili slike. Tako, mislim da je i ulazak na viši nivo stvarnosti, u stvari četvrti denzitet, jeste jedan vid umetnosti. Promene koje su nastale su u tom kontekstu da recimo sada se već lakše možete povezati sa nekim na intuitivnom nivou i na emotivnom nivou. Takođe možete lakše komunicirati sa ljudima koji su nekad bili daleko grublji i sirovi, kao da su i oni na neki način dobili neku određenu pažljivost i toleranciju prema ljudima koji nisu grubi kao oni. Takođe možete se sad primetiti da je tema da se o duhovnosti, o duhovnim energijama, o energijama uopšte priča mnogo više u mainstream krugovima, da je to sad ponekad i glavna tema na žurkama.
zašto smo mi ovdje sad? Zašto? Logično je da postoji neki razlog, pogotovo zato što ako smo mi lik u filmu, znači da je taj neko ko igra nas, u stvari ta svesnost, da je svesno svega toga. Znači da je svesno, da smo mi svesno izabrali da budemo u tom filmu, da smo mi svesno izabrali da budemo lik tog filma, da smo svesno izabrali da se nalazimo u ovom životu. Izabrali smo i roditelje i gde ćemo se roditi, kad, situacije, svesno smo ušli u sve to, samo što smo zaboravili. I zato što smo zaboravili, mi verujemo da postoji nešto bolje tamo, što naravno jeste istina. Međutim, da li smo mi ovde došli da bismo se uzdigli, da li smo došli da bismo prešli u 4. denzitet, ili smo došli da bismo imali ovo iskustvo, kako je sada ovde. Po mom mišljenju, mislim da se sada nalazimo tamo gde treba da se nalazimo i da je savršeno kako jeste. Znači, opet spominjem da je činjenica da se nalazimo u svetu promena, u vremenu velikih promena. Tako da je vrlo moguće da se društvo na neki način i kreće prema nekoj višoj stvarnosti. Da li ćemo mi to dočekati za svog života, ne znam, ali mislim da to uopšte nije ni poenta. Zato što jednostavno je poenta biti ovde sad. Jer mi odakle smo došli, tamo je sve savršeno, bili smo svesnost. Bilo je jednostavno sve bilo savršeno, divno, ljubav, svetlost. I zašto smo onda izabrali da dođemo ovde? Ako nam je sve bilo tako savršeno. Znači, izabrali smo upravo da bismo imali ovakvo iskustvo. To je deo nas, cijelo to iskustvo. Čini mi se da prisustvo spiritualnih i duhovnih energija koje je sve učestalije na zemlji i koje sve više deluje na nas, u ovom slučaju eto i na mene, jeste specifično u tome što većina ljudi koja prima spiritualne i duhovne kosmičke energije ih ne uzemljuje, znači ne ume da ih usidri, tako da one vrlo brzo izvetre. Ono što mogu da primetim jeste da jako pomažu u celom tom procesu šetnje po prirodi. Znači šetnje prirodom i pogotovo ako je tu u blizini neka šuma ili možda neka reka, koje savršeno umeju da usidre te kosmičke energije i da ih na neki način zasade unutar bića, da one dobiju neku konkretizaciju, čak i u vidu osjećanja i nekih nevidljivih stvari. Takođe moram priznati da je i nešto što je nekada bilo ovako, moglo se definisati kao opasno, a to je podizanje kundalini energije, da se sada mnogo nekako lakše dešava. Tako da mi se čini da i ti neki fenomeni podizanja kundalini energije i otvaranja čakri, koje doprinosi jednim katarzama, jednim pročišćenjima, je isto nešto što je sada učestalije i što se mnogo jednostavnije može odigrati. Iz ličnog primjera takođe, eto, mogu da kažem da je podizanje kundalini jedno od najlepših i najintenzivnijih, da tako kažem, stanja u kojima sam bio, a koje upravo su došle spontano. Ja nisam nešto specijalno to izazivao nekim meditacijama ili sličnim stvarima, ali sam jednostavno dugo bio u nekoj vrsti kontemplacije o ovim temama o kojima i sad pričam. Ono što je recimo jako presudno jeste da je povećanje mašte donelo do toga da su stari rituali koji su bili veoma mučni i teški za proizvođenje i zahtevali dugi niz godina ponavljanja sad postali maltene instant. Znači dovoljno je da čovjek u svojoj glavi bude u molitvi ili u meditaciji mesec dana, 2 i on već počinje da ulazi, da se njegova svest u stvari stapa sa tom suptilnijom dimenzijom koja je počela sada da preseca našu realnost.
i postala je deo naše psihe, deo naše svakodnevnice, tako da je u stvari u sledećem periodu jedan jako povoljan period za sve duhovne aktivnosti, bilo religijske, bilo tantričke, bilo da sam neko smišlja to, da bude kreativan i maštovit na koji način će komunicirati. Znači, sad je povoljnost jako, jako velika i kogod želi stvarno može ući u to. Želje se mnogo lakše ostvaruju, ali naravno želje moraju imati u obzir i tu taj deo kolektivne svesnosti koja utiče na njihovo formiranje. Ljudi koji očigledno da nisu bili u kontaktu i ti svi primjeri se dešavaju nekako istovremeno. A to je neki duboko osjećanje nostalgije i čežnje, kao da dolazi do neke vrste otkrivanja sećanja starih koja su davno zaboravljena o našem uopšte poreklu na zemlji. A tako eto, ne samo kad je reč o bivšim inkarnacijama zemaljskim, čini mi se da sve više ljudi osjeća i svoje neke inkarnacije sa drugih planeta, znači vanzemaljske inkarnacije, a to je najviše danas zastupljeno u tom nekom fenomenu koji se naziva Star Seed, zvezdano seme ili zvezdana deca. To sigurno omogućava da čovek izrazi svoju individualnost na neki način i da lakše spozna sebe i pronađe sebe, jer može lakše da u ovoj materijalnoj, krutoj realnosti ostvari neophodne uslove da bi imao duhovni razvoj, da bi imao razvoj svoje duše, razvoj povezivanja sa višim entitetima, sa višim bićima i da na kraju krajeva dobija na neki način neke blagoslove od njih koje će mu omogućavati da dobija određene sposobnosti ili moći koje su se do skoro smatrale nadprirodnim na neki način. Da treba da se koncentrišemo na svoj život trenutan kakav je. Naravno, treba poboljšavati i društvo i sebe i koliko je god moguće, ali ne treba nam cilj biti neka viša vibracija, viši denzitet, dimenzija i tako dalje. Već jednostavno, možda kao neka nuspojava, recimo. Znači, ako radimo dovoljno na sebi, ako se posvećujemo lepim stvarima, jednostavno samo će se od sebe desiti ono što treba da se desi. Cela ta promena u stvari je deo jedne ovako sveopšte kolonizacije duhovnih duša. Tako da se sad otvara portal ka jednim bićima koje u stvari nisu nastanjivali do ovaj sad našu realnost i do sada u zemljinoj auri najveći broj duša od ikada koje čekuju da se rodi stvore na ovoj zemlji, što znači da i biće iz drugih entiteta i dimenzija postaju svesni da na zemlji postaju povoljniji uslovi za njihov razvoj. Običan čovjek koji recimo nije, ajde da kažemo, rođen s tim, s takvom dušom, on ipak može svoju dušu stapati s takvim dušama i postati deo njih, dobijati njihove informacije, dobijati njihove blagoslove ili njihove sposobnosti tako što će meditirati ili pronalaziti određene, uslovno rečeno, portale u prirodi ili u svom okruženju ili u svojoj mašti na kraju krajeva koji će mu omogućiti da se poveže sa višim bićima i da od njih dobije sposobnosti koje će omogućiti da bude u stalnoj komunikaciji i da lakše se ostvaruje na neki način. Čista zamka je živeti u neskladu sa samim sobom i to se da videti kod religioznih ljudi, a veoma lako se da videti kod ljudi nove religije, to jest New Age-a. Kognitivna disonanca se ispoljava tako što ljudi se bave raznim stvarima koje su alternativne, čitaju puno knjiga, bave se jogom, meditacijom, raznim stvarima, međutim ne žive u skladu sa samim sobom.
Znači, jednog trenutka će vam pričati o budizmu i kako su jednostavno spiritualna bića, međutim u sledećem trenutku će vam reći kako mrze homoseksualce ili bilo koje druge ljude ili ćete jednostavno primetiti kako se nehajno, bezobrazno ponašaju prema nepoznatim ljudima, pa čak i prema svojim bližnjima. Mislim da je to zbog straha da se suoče sami sa sobom, zato što je lakše čitati knjige i baviti se stvarima koje su izvan nas, nego pogledati u sebe i videti šta se stvarno tu dešava, koja je istina, šta stvarno tu postoji. Međutim, to samo posmatranje, da ga uslovno tako nazovem, može biti veoma lepo iskustvo. Znači, čak i ako vidimo nešto što ne želimo da vidimo, čak i ako je to nešto strašno, mnogo loše, opet će nam sam taj korak, što smo mi videli to u sebi, mnogo pomoći da mi prevazićemo to i da počnemo da se bavimo sobom na pravi način. Često taj korak neće čak ni biti toliko strašan. Mnogi ljudi misle o sebi i gore nego što zaista jesu. Međutim, to je zamka da mi u realnosti vidimo kakvi smo i da poradimo na tome. Znači, nekad je čak potrebno to raditi više puta, sama svest. Moramo ostati u toj svesti, gde svesno vidimo ne samo druge ljude, što je mnogo lakše, priznaćemo, već i sebe. Sveopšte je primećeno da je stvarnost postala mekša i taj trend će se nastavljati do daljnjeg. Tako da sve će manje i manje biti grubosti, sve će više biti suptilnosti i sve će lakši život biti na planeti što se tiče materijalnih potreba. Sve će čoveku manje i manje materije potrebno biti. Mislim, sad se već može primetiti trend da je pod navodnicima zdrava ishrana u trendu, tako da čovek sve manje i manje para troši da bi se prehranio, a sve više snage ima na konto toga, što automatski znači da sve manje i manje mora da radi, sve manje i manje mora da trpi neke psihičke i mentalna zlostavljanja od strane nadređenih, tako da je taj period tog robovlašništva polako na svom zalasku i on lagano nestaje. Naravno, neće on nestati tako brzo, mislim, on će čak i nadživeti nas, ali će sve manje i manje biti njegov udeo. I recimo, kogod se sad bavi internetom, sve više se traže honorarni poslovi, da ljudi mogu jako lepo da rade kad im odgovara i kad osjećaju inspiraciju da budu kreativni. Što isto govori o tome da, znači, novac neće tako brzo nestati, ali će njegova vrednost u našim umovima, njegova bitnost za naš opstanak sve više i više opadati, a sve više i više će biti bitno u kakvim smo konekcijama sa višim bićima i sa mekšim, lepšim i kvalitetnijim svetovima. U svakom slučaju, ja mislim da smo mi tek na početku jedne velike čarolije, jednog ulaska kroz portal koji će nam otkriti mnogo više nego što smo znali do sada. A ovo su tek nagoveštaji i buđenje onoga što bi možda u nekoj budućnosti trebalo da se realizuje. Naravno, ne na te prebukvalne i prefantastične načine koji se vrlo često iznose u tim nekim novim teorijama, nego mislim da čovjek samo treba da nastavi da ide nekom vrstom introspekcije, samospoznaje i samoposmatranja i da više bude naklonjen tim nekim finijim i lepšim frekvencijama, lepšim stanjima, dok naravno ja sam uvijek za to da se ne beži eskapistički od onih ružnih i negativnih, mračnih, htonskih, u stvari, nekih konvergencija koje su nas do sada mučile i ovih
naravno nekih banalnih i monstruma koji više pripadaju trećem denzitetu i uopšte materijalnoj i toj fizičkoj stvarnosti i uopšte mukama i patnjama kojima smo izloženi, teskobama takođe, kojima smo izloženi živeći u jednom stanju nekog straha koji je naprosto sankcionisan određenim sistemom koji nas na neke svoje načine već dugo vremena tlači. Ali eto sad, pošto imamo i nove medije kao što je internet koji nam pruža neverovatno mnogo opcija i koji nam pruža mogućnost da se mi više izrazimo onako da budemo u skladu sa našim bićima i da upravo potvrdu toga pronađemo i u izlaganju drugih ljudi sa kojima možemo da podelimo mnogo toga i da jednostavno započnemo možda neki novi put u neku novu stvarnost, ovaj put, da to tako kažem, da bude u skladu sa svim ovim izlaganjima. Dakle, to je put u četvrti denzitet, jedno izdignuće naših bića na neki sasvim novi nivo egzistencije, čiji proplasaj već sada onako uzimaju maha i kojih već sada možemo biti u mnogome svesni. Aşna